Ćao ljudi, kao što možete vidjeti danas igramo GTA 5. Odlučio sam snimiti i da vam kažem nešto novo. Šta je s ovim više? Dobro, treba igrica da se učita. Ovako. Biće nečeg novog na kanalu, a šta to će biti? GTA 5, ali multiplayer. Kako? Tako što se odlučio kupiti igricu. To je sve sam je kupio, sad samo čekam da mi stigne iz Beograda. Sad, ako baš hoćete da, ako ste iz Srbije i baš hoćete brzo da stigne igrica, možete posjetiti Computer Gamesland, valjda tako, ne znam. Tako sam naručio tu igru i eto. Dakle, šta ćemo raditi danas u GTA 5-ici? Prvo će da izađemo iz ovih kola. I da, ne znate, sve moguće puške sam unapredio do maksimuma. Evo, ne to. Dakle, evo, to možete da vidite po ovom, ali ja ću ipak uzeti ovaj, pošto mi je ovaj omiljeni. Lele, ja da uzmem bolji joystick. Puška mi je omiljena iz jednog razloga, to je pribušivač. Jeste da to ima svaka, ali mi deluje ovo nekako kao da je najjača. Ovako sad je normalno, samo smišem. Iz ovog razloga ali je to i bitno. Mnogo preskače. Samo ovako i onda ćete na kraju dobiti neka kola, nebo, niš jedna. Dobro, bolje ja da uzmem joystick. Ne tu. Neću da ispustim oružje. Kasno si došao. Oh, shit. Ne imam puno municije. Kada ovo gubimo, idemo bežiti. Četiri zvezdice. To uopšte nije malo. 100% ću poginuti, sad nema neke šanse da ću preživjeti. Nevjerovatno da ću da poginem. Ali ajde da probamo. Bežim policijskim autom. Hoćete igru moći solidno igrati na nekih 18 FPS-a. Sad, ako imate dvokog
dual quad core. Ej, ne smije se. Ahaha. Kako ih zezam. Dobro, pa ima ovoliko, ne. A glupi helikopter. No ne mogu ja da pobegnem iz četvrte. Čak vozi Fernusa ne mogu pobeći. Lele, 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 lele. Ma ne... Da, više me to... Da, i ovaj cheat. Trebalo bi ovo. Ovo više nemoguće zavoziti. Sad izađe odatle i brzo trči. Ma da, ću da preživi sutra. Okej, sad bi trebalo već da se učite. Da i miš da ne preskače. Sad ćemo to da vidimo. Tako da kupujem GTA 5, igrat ćemo online. Ali samo mi je krivo što ću morati sve iz početka. Ne razumem. Isto mi se... Da bagla igrica. Šta se da izgleda ćemo morati na joystick. No, zar je to kao... Zar je to i bitno? Sad ćemo... Ne može da prođe da me ne zgasi. Znači... da. Pokazat ću vam sad jedan cheat. Vidite, nemam pun armor. Pritisnete ovo iza jedan kao neka crtica, ne znam. I kucate tu RTLE. I šta, znači, cheat active. Max health and armor. Sad pokazat ću vam još jedan. Čekaj. Znači, taj cheat. Sad ću vam pokazati čemu to služi. Samo da se odmakne od svih mogućih kola i da... Ajde, tresni to. Znači, eto čemu to služi. Samo da pobjegnem odavde. Sad, znači, ako vam treba... motor. Kucat ćete OFF road i spavnovat će Sancheza. Ovdje, on je... Či ako vam treba brz prevoz, možete njega da uzmete. Isto ako kucate rocket. Naravno, čitovi će da vam budu deaktivirani.
aktivirani kad umrete. Još nekog čita. Ovaj cheat će vam se dopasti. Postoji još jedan za padobran. Nego ne znam zašto ga ovaj debil sad ne koristi. Svejedno umrećemo. Postoji jedna fora kako da ne umrete kada imate aktiviran ovaj, znači samo ne smijete baš da udarite, nego nekako ne znam tačno šta da vam kažem. Epizod će trajati 15 minuta. Tako da pokazat ću još neki cheat. Znači dobit ćete taj padobran. Gde je? Znači kucat ćete pritisnuti i Sky Dive. I sad ćete vidjeti imamo padobran. Ne znam da li ovo može na nekim serverima, ali najvjerovatnije da može. Vidimo ne, da je još jedan cheat za motor. Gde, okej. Rocket, znači rocket kao raketa i dobit ćete ovaj motor. Znači, nije isti kao onaj, ali dobit ćete u svakom slučaju nešto novo, neki motor, na primjer ako ste tamo gdje je ovaj Trevor, čekaj, ako ste tamo gdje je Trevor, onda će vam to biti jako potrebno, s obzirom da su tamo svi oni debili, od koji nemaju, kako da kažem, taj. I sad postoji kao jedan broj, ja ga se sad baš i ne sjećam, i do... kakav headshot! Znači postoji jedan kao broj koji pozovete, ali ja ga se sad ne sjećam. Šta hoćeš ti? Hoćeš da ti izreše? Ovaj se sagnuje ovog. Dakle, znači, onaj što smo ga headshotovali, samo ga gurneš. Znači, sad postoji jedan veliki, kako da kaže, nešto jako zanimljivo. Makar mislim da to možda se dade. Da nekako uspijete ovdje da prođete auto, to jest da popnete nekako auto, a to mi se jako mnogo sviđa, sviđa mi se ti kao svi jumpovi, a ne, postoji jedna šifra, ne sjećam se sad kako baš ide. Čekaj, a šta ako kolima kucam Sky falala, da ćemo samo mi ili ne možemo u kolima. Znači jako je moćno kad se vozite po noći, ali neka jaka dobra kola, ne ona slaba i onda ona svetla i to jako lepo izgleda, pogotovo kad odete do aerodroma. Čekaj ja da sklonim zbog helikoptera. Da. Kako je ovaj dole ovdje sišao? I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam da sam pokazao neke cheatove za koje ne znate. I vidimo se u sljedećim. Eto, to je bug. Ajde, ćao.